To što je nestajalo, ja sam vidio na vašim snimcima, tu imamo jasno dve vrste nestajanja. Jedno su krađe, pre svega mislim na kablove, jer neće uprava da iseče kabal pa da ga proda. To su krađe. Kako su oni došli do objekata, da li su zaključeni, nekoga treba pitati da li da. Što nisu zaključeni. Otključeno bilo da. Ili razbijeno. To je krađa i to se prodalo. Kablovi. Možda i kod mene. Ja sada radim sekundarno, radio sam. U... Silan bakar je prodao. Da, to je znači prodato svim otkupljivačima sekundarne sirovine u Pirotu, u Leskovcu i u Nišu. Znači, a što se tiče opreme, duplikatora, hambe, to je prodato. To je prodato jer su to mašine teške tona dve i znate šta, ono, ona je na sudu kad kaže, ma ne zna dete šta je 200 kila stavi na rame pa nosi. To je prodato uz blagoslov rukovodstva tadašnjeg. Evo ovako, rekli su mi da je otvoren onaj prozor sa one strane prema tamo, prema Tigru, tako generalno da kažem, da je dizalica dolazila i da su tu iznosili. E sad iznosili i ajde neka je da su po, ne znam, Leskovac im radio krov, pa ostali dužni. Sad ću drugo da vas pitam, knjigovodstveno. Ja, ovaj telefon, to je moj telefon, ovde zaveden je u recimo, u inventar. Taj telefon ima svoju vrednost. Taj telefon ima knjigovodstvenu vrednost. A kako se otuđuje nešto da nema papira, ako vi izdate fakturu, vi pravite obavezu. Ako on vama da, ta kompenzacija negde ima trag, i ima porez i doprinos. Vi ste postavili pitanje i odgovorili. Znači, ako je prodata... Ne, da li je tačno ovo što ja kažem? Trebalo bi da bude tako. Znači, trebalo bi da se proda, da ima cenu iznad knjigovodstvene vrednosti, jer to je oprema koja je malo gubila vrednost zato što je to prokrom. Ovo košta 500 dinara, mora da ima izlaz. Apsolutno. Preduzeće. Mora to što je izašlo... Mora da ima ulaz. Mora neko da plati. To što je zašto ima fakturu, neko tu fakturu mora da plati. Sa 1000 strepova, sa ne znam koliko radne snage. Uzeli ste mi reč. Sa pokrivanjem lekare. Tako je. Sa i da se uradi kompenzacija. Tako je. To apsolutno. Šta je to? Ugovor o kompenzaciji? Kako zove to? Ugovor o kompenzaciji. Znači ja sam vam dao hambu 100 dinara, vi ste meni dali 100 strepa. Ko je obaveznik poreza? Obaveznik poreza je mlekara Pirota. Tako je. E, mene to sad, da li je to utaje poreza, kako se zove, ne insistiram na tome, ali vi ste tamo bili, to nije mala vrednost. I meni se čini da tih par mašina nije to mala vrednost. Ne znam, za jednu mi je rekao ovaj čovjek da je bila jedno vreme 1.000.000 evra koštala, mašina neka. Dobro, vi ste oprezni, naravno, što je normalno, ja sam se raspitivao, moram ću vam kažem, ja sad radim istraživački posao, ne saslušavam. Policija, i to sam, rekli su da imaju neke detalje, vidjet će, tužilac za kačkavanje mi je pomenula da je bilo nešto, da u poreskom treba da se vidi za ovo. Šta hoću vam kažem? Ona mlekara, iz vašeg vremena, mlekara koja je, ili prethodnog vremena, 80-ih je dograđena i tako dalje, je imala svoju poziciju u Srbiji, ne u Srbiji, u Jugoslaviji. Ta mlekara je pre godinu i po dana bačena u kaljugu, upropašćena. Ovaj čovek koji je došao, očigledno da je, aj tako da kažem, ili oprezan, ili neće da se otvara. Policija mi kaže da sve zapisnike ima. Naravno da je imao kad je uzimao. Ja ne znam koliko je platio, tražit ću da kaže. Ne znam šta je zatekao, šta nema, šta ima, šta su radili dok su isisali svu ovu vodu. Dakle, nama Piroćancima, s obzirom da je mlekara nešto što je bitno, je ovo što je urađeno sa mlekarom, nešto što je
kao kad, ne daj Bože, čoveku slomite, uzmete sve ekstremitete i pustite ga da baulja. Mlekara je pre godinu i po dana, dve, vi ste se borili, sačuvate, ne znam, Goran Popović davao svoje pare radnicima i tako dalje, i odjednom totalni krah. Treba da se istraži. Ne, ali kakva ironija, neka sad se ljuti koć. Kakva ironija da se u celoj priči odgovaralo samo za nekakav kačkavalj, kako su mi rekli u tužilaštvu. Nemam komentar.